Za radikale je otadžbinski kongres zakazan za 30. maj, na kome će posle puno vremena biti njihov predsednik Vojislav Šešelj, veliki događaj za koji se detaljno pripremaju. Povodom ovog događaja danas je u opštinskoj organizaciji Srpske radikalne stranke u Paraćinu održana konferencija za novinare. Otadžbinski kongres, koji je inače najviši stranački organ, bit će održan 30. maja u Domu sindikata u Beogradu. To će biti redovan kongres na kome će u skladu sa statutom da se obavi izbor stranačkih organa. Na kongresu će takođe biti reči i o programskim aktivnostima u narednom periodu, kao i da će biti podnest izveštaj o prethodnom radu Srpske radikalne stranke. Jedna od tačaka na kongresu biće i izbor predsednika Srpske radikalne stranke. S tim u vezi, svi opštinski odbori Srpske radikalne stranke sa teritorije Pomorskog okruga održali su svoje sednice na kojima su jednoglasno predložili profesora doktora Vojislava Šešelja kao jedinog kandidata za predsednika Srpske radikalne stranke. Takođe, u skladu sa statutom, svi opštinski odbori u Pomorskom okrugu, nadam se i u celoj Srbiji, već su odredili i kandidate za delegate koji će učestvovati u radu na 9. otadžbinskom kongresu. U opštinskoj organizaciji u Paraćinu došlo je do promena, pa je na konferenciji o kongresu, ali mnogo više o radu opštinskog odbora, govorio vršilac dužnosti predsednika Nebojša Mirković. Od kongresa očekujemo zbijanje redova Srpske radikalne stranke. Kao što ste videli po svim anketama, naša stranka iz dana u dan raste, dostigla je oko 20% i mi, trenutno nam je kongres najvažnija aktivnost u stranci. I ovim putem bih pozvao sve zainteresovane, simpatizere, članove da nam se pridruže na putu za Beograd. Mirković je pozvao bivše članove koji su otišli u Srpsku naprednu stranku da se vrate u SRS. Kao što znate, mi ovdje brojimo 3000 članova. Najavljujemo da ćemo ih kontaktirati i ubiti u narednom periodu. Došlo je do neke letargije boravkom Vojislava Šešelja u Hagu i poznatim dešavanjima stranka se osipala. Međutim, ljudi su glasanjem za Vučića i Nikolića mislili da, pošto već Šešelj nije tu, glasanje za njih glasaju za onu priču koju su pričali 20 godina, za ideologiju Srpske radikalne stranke, za ideologiju srpskog nacionalizma, ali su se ovih par godina uverili da to nije ni blizu, tako da su pogazili sve principe koje su pričali. Iskoristio bih znači priliku da sve razočarane članove Srpske radikalne stranke koji su prešli onda u SNS, da se vrate izvornim principima Srpske radikalne stranke. Mirković je rekao i da u Skupštini Srbije, ali i Skupštini opštine Paraćin, nema predstavnika ni jedne patriotske i nacionalističke stranke. Da to treba promeniti, ali i da će paraćinski radikali biti opozicija koja sarađuje na rešavanju problema građana. Inače, na 9. kongres kao delegati idu Verica Kočinac i Aleksandar Đurić i po funkciji Goran Pavlović i Nebojša Mirković. A za članove Centralne otadžbinske uprave iz Pomoravlja su predloženi Goran Pavlović, predsednik okružnog odbora, i Ivan Radić iz Jagodine, potpredsednik tog odbora.